Poštovani gledalci, gost Dnevnika radio-televizije Podrinje je Jovan Nikolić iz kluba Budimlija. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Jovane, odakle priču da krenemo? Od početka ove letnje sezone ili od poslednje manifestacije Beer Festa? Hoćemo li od početka? Kako je krenula letnja sezona? Tema je mnogo, ali hajmo od početka, kao što ste rekli. Pa ova sezona slobodno možemo da je nazovemo sezonom novina kako za Loznicu, tako slobodno možemo reći i za Srbiju. Jer akcija iz Budimlija za obnovu Srbije jedinstvena je na teritoriji Srbije. Jedinstvena je po tome što jedno odmaralište kompletan svoj prihod iz cele letnje sezone poklanja u humanitarne svrhe i smatramo da je to dobro iz više razloga. Dobro je što će se pomoći ljudima kojima je pomoć zaista potrebna, a dobro je i što će akcija tog tipa verovatno motivisati još neke da se uključe i da možda eventualno i sami organizuju nešto slično. Mi smo izuzetno ponosni što se dosta ljudi već priključilo našoj akciji i priključilo nama u ovoj organizaciji. Kažete da je sezona veoma uspešna, da je posetilaca mnogo, a samim tim i finansijskih sredstava. Kako ćete ta sredstva proslediti? Kako? Na koji način? Sredstva će biti prosleđena direktno ljudima koji su najugroženiji. Imali smo već jednu malu akciju. To je bila pomoć porodici Petrović iz Banja Koviljače. Oni se suočavaju sa velikim problemima. Njima je računar stradao u poplavi, a opet taj računar im je predstavljao najjednostavniji način komunikacije sa lekarima u inostranstvu. Govorimo o porodici male Darije Petrović i vi ste već izveštavali o tome, jer jednostavno ukoliko bi telefonom obavljali te razgovore, to bi onda bio problem zbog visine računa. Uskoro ćemo imati još jednu veliku akciju o kojoj ćemo vas obavestiti. Ta akcija će zaista biti jako lepa i jako velika. I sada pomenemo taj prvi Beer Fest na našem podneblju, području, našem gradu. Kako je bilo? Pa to je ono, da se vratim na početak priče, sezona novina. Ja ću možda biti malo neobjektivan ili možda malo lokal patriota, pa ću reći da je Loznica zaista jedan prelep grad sa jako dobrim, jako lepim ljudima, jako lepom prirodom, a apsolutno jedan od dokaza za to je i odmaralište Budimlija. I mi smo jako ponosni što smo tokom Beer Festa imali goste iz nekoliko zemalja iz inostranstva, čak i prekookeanskih zemalja, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije. Imali smo naravno iz još evropskih zemalja poput Holandije i Italije. Smatramo da je to dokaz da turizam u Loznici napreduje i smatramo da je to bila jedna jako dobra priča za Loznicu. Prvi festival piva je apsolutno falio našem gradu, jer čini mi se da između Bijeljine i Beograda ne postoji ni jedan sličan festival. Mi naravno imamo i festival rakije koji je prošle godine prvi put održan u Budimliji i to je također jedna jako specifična, jako posebna manifestacija. Prošle godine to je bio ubedljivo najposećeniji događaj. Biće i ove godine i o tome ćemo vas naravno obavestiti i od tog događaja očekujemo da zaista bude jako uspešan, možda i najuspešniji u toku sezone. Pa hoćemo li da najavimo sad neke akcije za naredni period? Evo sad ste rekli, bit će festival rakije i šta još? Evo prvo sljedeće što ćemo da najavimo jeste također, mi pokušavamo da održimo neku tradiciju. Pokušavamo da nastavimo sa dobrim stvarima, sa uspešnim stvarima, pokušavamo da promovišemo sport, zdrave stilove i načine života. Imali smo turnir za decu u malom fudbalu, a sada imamo tradicionalni turnir za odrasle koji će trajati 2 dana. Zbog broja ekipa koji su se prijavile, trajaće i subotu i nedelju i to je onako jedan jako lep, jako specifičan, jako posećen događaj. Ja vam želim lepo vreme, veliki broj posetilaca i mnogo uspeha u daljem radu.